Dobro veče, hvala vam što ste došli u vesti televizije B92. Koliko je značajno ovo hapšenje Luke Bojovića po vama? Svakako jeste, zato što je to jedno od hapšenja i jedno od imena koje imaju težinu u Srbiji i zbog toga što se ime Luke Bojovića pominje za mnoga krivična dela koja su, kažem, rešena, polurešena ili su naznačena u smislu da bi mogla da otkriju pozadinu mnogih teških zločina u Srbiji. Ime Luke Bojović se vezivalo za ono što je bilo u rangu, da kažem, nekadašnjih teških i mnogo jakih uticajnih kriminalaca što je bilo pre 2000. godine. Ajde, da ga ne poredimo baš sa Željko Mržnatovićem Arkanom i sa Skoletom i sa sličnima, ali nekako ga je i država i mediji i policija iznedrila u osobu koja bi mogla da ima težinu da kažem kriminalca broj 1 ili broj 3, sve jedno. Uglavnom je u vrhu. Da, apsolutno je. Luka Bojović se skrivao u Španiji, vrlo interesantno. Sretko Kalinić je takođe u svojim svedočenjima rekao da se skrivao u Španiji. Zašto se baš svi skrivaju u Španiji? Španija očigledno ima neki prazan hod u kojem mogu da se pojave ljudi sa teškim dosijeima. Imamo poslovne ljude, imamo biznismene, da ne pominjemo imena, imamo druge kriminalce, dakle nije to sad ovaj trenutak, nego je to period od proteklih 20 godina koji su uspevali da stignu do Španije. Bilo je priča o javnosti da Bojović planira atentat na neke naše političare i funkcionere, čak se njegovo ime pominjalo i u vezi sa eksplozivom u hali Borik. Koliko bi tu moglo da bude istine? Nemoguće je sad reći da li jeste ili nije imao te ambicije, ali očigledno da mi ne možemo da uđemo, da kažemo, u mehanizam razmišljanja kriminalaca koji su se osetili previše jakim ili previše sposobnim ili sa previše jakih veza da bi ušli u nešto što se zove atentat na političare. Dakle, nikad to ne možemo da isključimo i da ostavimo potpuno sa strane. Međutim, mislim da je to lično, mislim, i tu se potpuno ograđuje, mislim da je to prevelik zalogaj za kriminalce tog profila, tog tipa, ili pak oni razmišljaju o nečem sasvim drugom, a to su pogodnosti o onome što može da donese kriminal, što može da donese novac, što su pogodnosti i sve ostalo. Mislim da je to malo preterano. Prosto to nije realno, ali znate kako se dovede, recimo, u vezu sa ovim pokušajem bekstva Kalinića i Milovanovića? Pa mislim da ne može. Mislim da realno je ovo što je bilo sa... Što dogodilo se samo par dana posle tog neuspelog pokušaja bekstva. Pa jeste, ali mi tu sad samo možemo da tumačimo i da diskutujemo o tome da li to ima neke dodirne tačke. Dakle, sam taj pokušaj bekstva Kalinića i Milovanovića je, na kraju, prosto nejasan sam po sebi. Ne bih baš to dovodio u neku vezu, niti taj visok kvalitet i visok znanje, intuiciju, inteligenciju i to sa onim što su činjenice na terenu. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala.